Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja sam danas odlučila da napravim jednu obrok salatu sa piletinom koja se pravi sa sirom trapistom, odnosno topljenim sirom i slaninicom. Podseća na cezar salatu, ali nije cezar salat. Ono što ja imam ovde, to je parmezan, 2 čena belog luka, otprilike oko 50 grama dimljene slaninice, 2 kašike ulja, prstohvat soli, pavlaka za kuvanje oko 100 grama, 2 veća paradajza ili par ovako malih paradajza, 1 krastavac, manja glavica ljubičastog luka, oko 50 grama topljenog sira trapista i otprilike između 400 i 500 grama piletine. Možemo početi. Prvo što ćemo da uradimo je da isečemo piletinu na kockice. Otprilike ćete nekih 5 cm da stavite između ovih razmaka na koje ja seckam. Znači na sve pripremimo, pa onda krenemo da ostavimo tigaj. Kad smo ovo uradili, odložimo i možemo da iseckamo i bijeli luk. Kao što vidite, ja sam sir već isekla. Znači, usitnite što sitnije. Znači, rigla je uključena i možemo da krenemo. 2 kašike ulja, ne na najjaču vatru, ali da je jača. Nakon toga ubacimo našu piletinu. Dok se piletina prži, možemo krenuti da seckamo paradajz i krastavac takođe na kockice. Nemojte zaboraviti da promešate piletinu. Dok se ona lagano trčka, možemo i malo da posipamo slaninom. S obzirom da će ići slaninica, nemojte da presoljavate jer će ona biti već dovoljno slana. Znači, bukvalno prstohvat soli. Promešamo još jednom. I možemo se vratiti na salatu i da seckamo krastavac. Ogulimo krastavac i iseckamo ga
na kockice. Prokužimo još neke 2 minute. Nakon toga ubacimo i slaninu. Također sa slaninicom još 2-3 minute. I spremno je za dalje. Vidite, i slaninica se lagano protržila, znači ne da bude pretrženo. I nakon toga bacimo sir. Sir mešamo da krene da se topi. Već možete da smanjite temperaturu na skroz laganu vatru. Jednom više nije potrebno ništa da pržite, samo da istopimo sir. I sve to mešate da se to fino zalepi za piletinu i slaninicu. Možemo već da stavimo i palotu za kuvanje. Piliti 100 grama, ne treba previše. Isključite vašu ringlu. Malo promešate i to je spremno za serviranje. Ja ću sad prvo da izmešam ovu salatu. Znači luk, paradajz i krastavac. S obzirom da je ovo dosta jako obrok, jer ima sira, slanine. Ja tu ubacim jako malo maslinovog ulja. Pomešam još jedno. Mnogo ukusnije kad se stavi maslinovo ulje. I serviram sljedeći način. Znači prvo stavim na tanjir salatu. Znači dosta salate, što ja poprilično volim salatu, kao i svi moji ukućani. I nakon toga
piletinu na sve to. Sa slaninicom i sirom. Ovo je jako ukusno i mi svi u kući volimo ovo da jedemo. Poprilično je kalorično, tako da jedemo bez hleba. To je to. Na kraju možete, a i ne morate, da dodate parmezan. I naš obrok je spreman za ručak.